Aleksandra, pre svega želim da ti čestitam. Da li si očekivala da ćeš poneti ovu laskavu titulu? Nadala sam se. Ne mogu kažem da sam očekivala, bila je jako zaista konkurencija. Svaka devojka se izdvojila u nekoj vrsti discipline, ali sam se nadala. Utisci... Izvini, što ti prekajem, samo malo u kamere, više gledaj, a sa nama pričaj. Evo, hoćemo, možemo. Kakvi su prvi utisci? Prvi utisci, da, sam u šoku, jako sam srećna, uzbuđena, jedno čekam da vidim šta me čeka, naredni godinu dana, da čekam šta da sarađujem sa Vesom i sa našom dragom Anjom. Kada vratiš vreme unazad ovih par dana, kako su tekle pripreme, da li ti je bilo teško i naporno? Ne mogu da kažem da mi je bilo teško i naporno, jer sam zaista uživala, bio je tempo, ali ja sam generalno sportski tip, ja volim tempo, svaki naš minut je nešto novo i to je kao bogatstvo da možete svaki dan naučite nešto novo i da je toliko škola priušteno za samo 15 dana. Zbog čega? Zbog čega videli Miss Sharma i Miss Fotogeničnosti, kako je osjećao kad znaš da ti sve to ujedno? Pa, divan je, ne znam, i dalje sam u šoku, fantastičan je osjećaj. Kažem, čekajte, pitajte me sutra kad se malo slegne sve. Zbog čega si poželjala da budeš Miss Srbije? Poželjala sam pre par godina kada je jedna osoba ušla u moj život i dala mi jednu ideju i sa tom osobom sam se spremala zadnjih par godina. Nisam se pre prijavila zbog školovanja, sad čekala sam se to završi i sada je bilo pravo vreme. Većini devojčica je san kad poraste da budu misice, ti si taj san ostvarila. Znači da će ti dosta devojčica i devojaka zavideti na tome. Ja ne želim da mi zavide, želim da im budem uzor, nadam se da će biti pravi uzor, da ću ti im pokažem kako treba i nadam se da će te velike devojčice istavno dana da ostvari mi kao san. Koji su ti planovi za dalje? Kako? Koji su ti planovi za dalje? Planovi za dalje ćemo da vidimo, to sam već rekla, sada je fokus na večeras, od sutra će jedemo videti. Je li teško nositi tu lentu? Nije. Sada nije, sada je prelepo. Koja ti je bio najveća podrška kroz ceo ovaj proces, da kažemo? Najveća podrška su bili moj otac i njegova supruga Vesna, takođe moja sestra i sva ostala moja braća i sestre, jer imam veliku porodicu. Svi su bili, ne znam ko, kažem ko je bio bolja i veća podrška. Vidimo da se sve devojke lepo slažu. Da li je slučajno možda bilo nekog rivalstva iza kamere kad ste ostale same? Nisam čuo pitanje, izvinite. Kažem, vidim da se sve super slažete. Da li si osetila ti da je bilo nekog rivalstva možda između vas? Nije bio rivalstva, imala sam i slično pitanje. Nije to bilo rivalstvo, to je bilo... bilo je situacija da neko za me naspava i nešto, pa da je bilo neke nesloge, ali rivalstva ne. Mislim da smo se stvarno lepo slagale i svaka devojka, kad god je meni nešto trebalo, kad god je nekom drugom trebalo, je bila stvarno tu i spremna da pomogne i da sam naspala. Danas ovde, moram to da te pitam, mnogo pominjala i svog oca. Dobro. Koliko će ti to biti prednost ili možda je u nekom slučaju mana? Kako ćeš se nositi s tim? Sigurno će i to biti naslov i ćerka i to, i sve ostalo. Dobro, može se biti naslova, ali ne kapiram pitanje, smatrate da nisam zaslužila pitanje? Ne, smatram da sam zaslužila, nego će se sigurno biti, to će se pisati naravno, pa zbog toga te pitam. Pa ljudi će da pišu, ja sam se ovdje prijavila zbog sebe, ja želim sebe da izgradim, ovo je bio moj san i to nema ništa, nikakve veze nisam. Je ti on najveća podrška? Jesam. Zajte. Hvala ti puno i mi se vidimo kad se slegnu utisci. Hvala vama, bilo je. Hvala kolege.